Zahvaljujem. Poštovani narodni poslanici, iako je koleginica Čomić u najvećoj meri odgovorila na neke od primedbi prethodno iznetog govora, međutim moram da primetim da je ovde došlo do jedne temeljnog brkanja lončića kad su u pitanju evropske integracije i samo jedan od segmenata i instrumenata kojim se donekle samo takođe meri evropski put ili napredak u evropskim integracijama. Mi ovde ne raspravljamo izveštaj, koliko sam razumela, nego raspravljamo zaključke koje Narodna skupština tim povodom po prvi put u plenumu donosi. Ja mislim da je to jako dobra inicijativa, s tim što osjećam potrebu da kažem da sam kao ministar koji ovu dužnost obavlja u prethodnih skoro 5,5 godina, svaki put dolazila, među prvim mojim aktivnostima je bilo pred odbor za evropske integracije, uvek u punom kapacitetu i sa svim neophodnim, dakle, i dokumentima i saradnicima, da bismo izašli iz te mantre da su evropske integracije proces za neku samoproklamovanu proevropsku elitu, već su evropske integracije proces za celo društvo. To je proces u kojem svako ima svoju ulogu i meni je žao što vi, poslaniče, sebe, doživljavajući se isključivo kroz prizmu nacionalne manjine, doživljavate, između ostalog, izveštaj i sam proces evropskih integracija kao partikularni instrument za ostvarivanje svojih posebnih partikularnih interesa. A ova godina, 2020. je pokazala da je proces evropskih integracija više nije tema ni brzina, ni daljina, tema je dubina održivosti promena koje će da donesu da cela Evropska unija i sve zemlje Evrope budu održivije i ekonomski, i zdravstveno, i dakle u kontekstu uopšte održivog razvoja. Zato je Evropska unija donela i novu zelenu agendu i digitalizaciju kao nove instrumente rasta, dakle, i održivosti Evrope, pa uključujući naravno i nas koji živimo u Evropi. Prema tome, politika evropskih integracija je krovna međusektorska politika u kojoj učestvuje svako ministarstvo, u kojoj učestvuje svaki organ državne uprave, u kojoj učestvuje Narodna skupština, u kojoj učestvuje civilno društvo. Meni je žao što predsednici nacionalnog konventa danas nisu prihvatili poziv pozivajući se na takozvanu u diplomatskom rečniku rečeno diplomatsku bolest, jer su time sami sebe lišili ekskluziviteta i privilegija koje kao nacionalni konvent i civilno društvo imaju inače u procesu evropskih integracija. Što se tiče prava nacionalnih manjina. Već je ovde pomenuto da postoji akcioni plan u okviru poglavlja 23. Poglavlje 23 je sada deo klastera 1 fundamentalnih prava, gde smo otvorili svih 5 od 5 poglavlja. Promenjena je metodologija, menjajte terminologiju, svi, ja sam prva promenila. Šta znači akcioni plan za ostvarivanje prava nacionalnih manjina? Inače, 2016. je ocenjeno da bi bilo dobro da se donese takav poseban plan. Inače, taj plan ne poznaje, niti takvu obavezu nije poznavala ni jedna pristupajuća zemlja. Osim Srbije, ja smatram to našom prednošću, jer smo pokazali da pored svega onoga što je takozvano meko pravo u oblasti nacionalnih manjina, a to su sve konvencije koje ste između ostalog i pomenuli i za koje je koleginica Kovač rekla, poslanica Kovač rekla da ne postoji aki, dakle ne postoji pravna tekovina Evropske unije, ali i ne treba da postoji, jer je to temeljna vrednost Evropske unije. To je temeljna, dakle, vrednost na kojoj počiva sklop Evropske unije. Mi smo ne samo potpisnici svih, dakle, međunarodnih konvencija, posebno evropskih, već smo zaista iznad nivoa, dakle, i u zakonodavnom, pa ako hoćete i u pravom smislu, iznad nivoa mnogih evropskih zemalja. I to se konstatuje u svim izveštajima, posebno od 2016. godine na ovamo. Kako to niste videli? Ja imam analizu, ja sam svaki izveštaj u poslednjih 10 godina pročitala. I ona i pre 2012. i znam ga skoro pa na pamet. Prema tome, ima jedna druga stvar koja se meni zaista ne dopada, a koju uporno vidim da se pušta u cirkulaciju javnog govora, a to je da se promovišu neka kolektivna nacionalna prava. Ne postoje kolektivna nacionalna prava, to je sve suprotno evropskim vrednostima. Evropske vrednosti poznaju isključivo i jedino, znači, ljudska prava. Dakle, ljudska prava i sloboda, uključujući prava pripadnika manjina, svih manjina, ne samo nacionalnih manjina. Prema tome, nemojte, molim vas, da pričate o jednoj suprotnoj ideji, suprotno evropskom duhu o kolektivnim pravima manjina. To ne postoji.
Da ne govorimo o tome da mnoge evropske države, dakle, kada kažem evropsku u ovom kontekstu, mislim članice Evropske unije, uopšte ne poznaju kategoriju nacionalnih manjina, što ja mislim da je jako loše i što se odražava na neke procese i unutar Evropske unije i među članicama Evropske unije. I kao što vidite, odražava se i na pristupni proces onih koji su sada, evo recimo, trebali da otpočnu pregovore, pa nisu. Mislim na i Severnu Makedoniju, Albaniju i tako dalje. Ima tu uloge i efekata, između ostalog, i tih problematično rešenih, ne samo zakonodavnih, već i različitih, dakle, načina uopšte zakonodavnog okvira vezanog za nacionalne manjine. Prema tome, zaista smatram da se ovakvim pristupom, gde posmatrate izveštaj o napretku ili sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, pazite, pa to je samo deo procesa. Evropske integracije su krovna međusektorska politika održivog razvoja. To je ova godina dokazala. Ovo su samo instrumenti koji u jednom delu, naravno, mere, kao što je neko rekao ovde, i ocenjuju nas, daju nam, ne znam, dvojke, trojke, osnovne. Pa to je, to uopšte nemojte da posmatrate na taj način. Onda se mi ne razumemo oko evropskih integracije kao celine procesa. Pa društvo i društveni dijalog koji je neko ovde pomenuo oko temeljnih vrednosti Evropske unije ili toga da li smo za Evropsku uniju ili nismo. Pa to je prevaziđeno. Nije valjda da se mi bavimo debatom da li smo za EU ili nismo. Šta smo protiv Evropske unije, protiv koncepta? Pa ko ulazi više u takve debate? Da li ste protiv napretka u onom što jeste civilizacijski domet? Pa naravno da nismo. Naravno, imamo svoje specifičnosti, kao što je neko rekao, koje su uslovljene i sklopom istorijskih događaja, da ne ulazimo i ne vraćamo se stalno u prošlost. Ali u svakom slučaju to nije debata. Nije debata da pomirimo više da li smo za ili EU, nego kako da svi zajedno budemo održivi. Kako da svi zajedno postignemo održivost u Evropi i da ovaj kontinent i mi sve zajedno sa njim i Evropska unija i mi koji smo na putu Evropske unije, da ovakve krize kakve je ova godina pokazala, ova užasna godina, savladamo na najbolji mogući način. Dakle, da solidarnost, pazite, koncept Evropske unije je nastao kao koncept kojim se uvodi dijalog, mir i solidarnost umesto ratova koji su pustošili evropski kontinent vekovima. Neću ja kažem stotinu godina, zaista vekovima. Pa nije valjda da smo protiv toga. Naravno da smo za to. Samo je sad pitanje kako zajednički da se udružimo u otpornosti. Zato je Evropska unija ove godine donela ekonomski investicioni, usvojila plan za Zapadni Balkan, podsticajni, gde se velika sredstva opredeljuju da bismo se uskladili sa zelenom i digitalnom agendom kao novim ekonomskim politikama održivog razvoja ekonomskog. Zato je nova metodologija, zato što se videlo da ovaj proces koji ide jedan korak napred, dva nazad, da li smo otvorili jedno poglavlje ili ne, pa molim vas, mi kad smo otvarali po 3-4 poglavlja godišnje, kritika je bila, nema veze što smo otvorili poglavlja, bitno da ih zatvorimo. Ako ne otvorimo ni jedno, zašto nismo otvorili ni jedno? Pa to je tako skučen doživljaj evropskih integracija. Evropske integracije su krovna međusektorska politika, zadatak za svakog člana vlade, za svakog poslanika i za svakog, znači za svaku instituciju sistema. Jer one zaista su deo, i pazite, evropske integracije nisu jednostran proces. Pa ne prilagođavamo se samo mi. I Evropska unija koja prima novu članicu od svog budžeta do različitih drugih instrumenata mora da se, naravno, i saglasi i upodobi sa novom članicom. To je dvostran proces. Da ne pričamo koliko politika proširenja, neću da ulazim sad u te teme. Ali zaista, zato vam kažem, mislim da ste pogrešno shvatili proces kao partikularni instrument za ostvarenje potreba vašeg dela, vašeg, da kažem, dela manjinske zajednice koju predstavljate. Meni je žao što postoji toliko podela i među manjinskim zajednicama u Srbiji, između ostalog baš u bošnjačkoj. Jer održivost se ne temelji na razlikama, nego na združenim i upregnutim snagama. I mislim da je ova godina to pokazala i ja zato verujem da treba da razumemo ovaj proces na pravi način. Ovo je proces održivosti kojim ćemo se mi sa ostatkom Evrope ubaciti u kolosek promena i održivog razvoja.
E sad, da li ima političkih stvari, o tome će biti, verujem, u toku današnje diskusije dovoljno vremena da o tome diskutujemo, ali zaista sam morala oko ovoga da intervenišem. I druga stvar, samo još jedno, rekli ste oko Saveta nacionalnih manjina. Znate šta, ja razumem da ste vi pričali o srednjem nivou vlasti, ali Savet nacionalnih manjina nije lokalna samouprava, nije organ lokalne samouprave. Mora biti vrlo precizno i jasno definisane, znači, i uloga i način i rada, a mislim da smo to radili na najbolji mogući način i u tom segmentu već treći izveštaj za redom se ne konstatuje nikakvo, ne samo pogoršanje, već se pohvaljuje i zakonodavni okvir i ukupna praksa. Hvala.